Procena epidemiološke situacije do kraja ovoga meseca bi mogla biti, bojim se da kažem optimistično baš, do toga da ćemo doći do još boljih rezultata u smislu, dakle, smanjenja broja novopozitivnih ili novobolelih. A zašto sam rekao da taj optimizam nisam spreman baš mnogo da potenciram? Ja ni moje kolege, infektolozi, epidemiolozi, pulmolozi, iz prostog razloga nalazimo se u jednom razdoblju bitno i moramo našoj javnosti da skrenemo pažnju. Veliki broj naših ljudi je ostao u Srbiji i tu letuje. I na našim jezerima, na planinama, u banjama, ali je uočljivo da se ne koriste sva sredstva zaštite od maske do fizičke distance, dezinfekcije na onaj način kako bi se to trebalo da radi. I zato skrećemo pažnju da i tamo gde se posvećujemo letu i lepom vremenu i lepom provodu, ipak moramo da mislimo na to da je ovaj virus među nama, da je on još uvek prisutan i da će biti još uvek prisutan.